Poslednji avgustovski dani u Babušnici bili su u znaku tradicionalne škole fudbala za najmlađe. Ovaj sportski program, koji je i svojevrsna priprema dece za obaveze koje im predstoje s početkom školske godine, organizuje se punih 20 godina. I ove godine interesovanje dečaka i devojčica nije nedostajalo. Školu fudbala, koja je trajala 5 dana, pohađalo je 100 devojčica i dečaka, sa kojima je radilo 12 instruktora i asistenata instruktora. Karakteristično za naše školice fudbala je to što kroz njih deca prolaze osnove fudbala, ali ih učimo i poštovanju ljudskih prava, fair playu, respektu i tako dalje. Prolazimo i osnove nogotenisa, nogokošarke, radimo različite štafetne igrice. Podstičemo timski duh, saradnju, komunikaciju vežbamo. Školu fudbala organizovala je Kancelarija za mlade u saradnji sa fudbalskim klubom Lužnica. Za decu su tokom trajanja škole bili obezbeđeni svi uslovi za nesmetano vežbanje i druženje, užina i osnovna oprema. Poslednji dan bio je u znaku bombon kupa i nagrada i zahvalnica najboljim polaznicima ovog programa. Treneri fudbalskog kluba Lužnica uživali su u radu sa decom. I ovo je bilo uspešno kao i ranijih godina. I ove godine interesovanje dece je bilo isto izuzetno kao i ranijih godina. Ništa se tu nije promenilo. Imali smo ukupno 99 učesnika, to je tačan broj, od toga 33 devojčice i 66 dečaka, što je trećina učesnika ove naše škole devojčice, i ja sam prezadovoljen da smo uspeli da ih animiramo i one se sve više i više interesuju da se bave sportom. Jedini sport koji im je dostupan ovde je fudbal, tako da mi pokušavamo da im stvorimo uslove da redovno treniraju i nadam se da će tako biti i u buduće. U završnici ovog sportskog druženja organizatori su peharima nagradili po 3 devojčice i dečaka za rezultate ostvarene na bombon kupu, a diplomama sve učesnike škole. Ova škola je samo jedan od mnogobrojnih sportskih programa organizovanih tokom leta u Babušnici.